Naravno, stavi Boga. Mnogo, kaže, pitate. Ono u kesi, jel da? Kaže, mnogo pitate. Maja, Mnogo. što ono stavi tako? Stavi za glavi čarapu. Čarapu za glavi. Aj, juj, šta je za glavi? Šta se još zaglavio? Šta se ono još zaglavio u mašini? Zaglavim se neka čnavca. Ivanina, pa možda ti tata ubaci da je opere. Šta stavi tata da pere? Samo žutu. A žutu. Je li opra u mašinu? A ne pink. Pink roze. Ne pink A roze. šta ono stavi još? Ne pink roze. Ne. Samo žutu. Znači. Pa šta onaj prašak neki stavi ono? Deterđent, jel? Šta ono stavi? Stavi prašak i recenđent. I vodu. Jeste, bravo I Ivi. pusti vodu Meksivač. I i omešiva. mešivač. A ko pospegla? Možeš poneti peglu da peglaš. Ko pegla? Ko pegla Upali već? kasnije centrifugu i osuši veš. Ima to uzmano. Ko pegla već? Iva, ja. Ivana sa valca, Ivana pegla. Daj, kaže, peglu da pegla. E sad imaš peglu. Sve ima prije, usivači, peglovi. Gdje ti je ona Dora? Dio stavi tu. To bez veze Ivana mrljaš, ostaje. Hvališ to. Gdje ti je ona Dora? Ostaje. Mora da složi je. Mura. Ko je Ko to? će jest kad ti vrljaš rukama? Ko ne zna. A? Ko ne zna? Da sedi tu baba tako. To je baba A čime tako... si ono poslula babu jutros? Čime te baba poslula? Ne da te poslu. Čime? Pšenicom. Pšenica, bjelca. Ja. Rižom. Pšenicom, bjelcom te poslu. Nada nije riža, možda pogoditi. Rižom. Ma nije riža. Ja pasuljem. Ni. Pasuljem ja mislim da te deda poslu. Šencu malencu. Ženco malenco. Aj, ja. Ja. Da porasteš I šta je još malo, rekao kad ja deda? porast malo. Isto se